Princezo Elena? Slobodna sam. Najzad sam slobodna. Da li si dobro? Dobro sam. Valjda je ovo normalno kad provedeš 41 godinu u Amailiji. Zaboraviš da hodaš. Znala sam da si ti ta, hvala ti. Nema na čemu. Princezo Elena! Jacqueline. Princezo Elena! Princezo Elena! Ja sam Mateo, Alakazarov unuk. Nema potrebe za klanjanjem. I slobodno me zovi Elena. U redu je, Elena. Ne mogu da verujem da si tu. Ni ja. Toliko dugo sam bila u Amailiji da sam pomislila da nikad neću izaći. Ali evo me. Baš čudno je što po zemlji hodam. Neko vreme nisam ni šetala i svojim očima opet vidim ja. San ostvario se, slobodna sam. Al sad kad sam ovde, zadatak me čeka da oteram vešticu sa svoga trona i rasteram tamu i vratim svetlo, jer sada za borbu sam spremna. Moje vreme je sad da zlu vešticu porazim. Vreme je sad da vratim što pripada mi. Pred ciljem znaj i odlučno hitam ka Palatija sad, da Avalor odmah oslobodim ja, jer dugo sam čekala baš ovaj dan i niko neće sprečiti me sad. Vreme je sad, uspeće ovaj moj plan. Dobro, vidjet ćemo se u gradu onda. Kuda ćeš sad? Da naučim Šuriki lekciju iz čarolije. Ali kraljica Šuriki je veoma moćna. Nije bez štapića.